Kako si se snašla s obzirom da u novom spotu ne sviraš violinu nego klavir? Evo, ja znam da sviram violina, znam da sviram gitaru i onda su producenti baš željeli da sviram klavir. I rekla sam ok, ofarbali su ga u roze i bilo je baš super. Vežbala sam par dana, moram da priznam, i nije mi baš bilo jednostavno, ali snašla sam se. I to je najbitnije. Prosti neće ništa promijeniti i nitko neće. Da li je teško snimati spotove u grupi učiteljice? Pa učiteljice su već uvježbane što se spotova tiče, tako da nam nije bilo preteško. Sve je teklo glatko, naravno malo rasladili su nas sa tom kišom, ali imali su milosti pa je voda bila topla. Proštaj, ko karamela u ustima topimo se. I nisam gladna da gutam ti laži baš sve. Šta se to dogodilo pa ovoga puta u pjesmi nema violine i tambure? Pa s obzirom da svaka pjesma nam se razlikuje jedna od druge, tako smo odlučili za ovu. U svakoj imamo violinu i tamburu, odlučili smo da u ovoj nemamo ništa, nego da svaka od nas, i Ana i ja, imamo neki dio da otpjevamo solo. Osim mene, zar ne mogu i ja?